da poželim dobro veče, da se zahvalim što ste došli na tribinu, dakle u kulturnom centru Novog Sada, na tribinu Stambolić i Milošević, dve paradigme viđenja srpskog pitanja. Dakle, već sama tema kaže da sam se opredelio za reč viđenje, ne rešenje, jer delovanje jednog i drugog i čitav koncept jednog i drugog nije dovelo do rešenja problema, a problem, kao što ćemo i reći tokom tribine, prosto i ne može da se reši, to je vekovni problem i negde rešenje njegovo je u idealu, jel, u nekoj krajnjoj tački. Možda može doći samo do poboljšanja nečega. Mada smo svedoci u istoriji da srpsko pitanje je obično u regresiji bilo poslednjih skoro 100 godina. Još jedna stvar što mi je jako bitna da istaknem, to je da ću pokušati da budem neutralan u svu riskantnost koja to nosi zbog, naravno, prirodnog subjektivizma koje je potpuno i normalno u situacijama kada tako složene i ličnosti, a i procese koji prate i koji su se odigravali u vreme te dve ličnosti, dakle, to su sve složeni procesi i prirodno je da postoje različiti pristupi njima. Pogotovo kada je ovaj period u pitanju i kada su u pitanju, dakle, Stambolić i Milošević, svedoci smo toga da imamo mnogo različitih pristupa, mnogo različitih razmišljanja i da i dan danas prosto ti događaji 80. godina, iz kraja 80. godina, izazivaju velike kontroverze, ne samo u običnom svetu, nego i u nauci, gde imamo zaista potpuno različite pristupe i zaključke što se tiče delovanja te dve osobe. Još nešto imam u vidu, zašto ću pokušati da budem objektivan, to je na neki način tragičan kraj jednog i drugog. Dakle, Stambolić i Milošević su tragično završili i prosto neću ulaziti u krivicu zašto je to tako bilo, zašto nije. Tako da, sve to kada uzmemo u obzir, tema je kompleksna, ali evo, tokom ovog predavanja ću pokušati da odgovorim na neka pitanja. Opet kažem, unapred se ograđujem zbog neminovne doze subjektivnosti, dakle, koja mora pratiti ovakva predavanja na ovako kontroverzne teme. Dakle, kada počnemo da pričamo i kada hoćemo da stavimo u kontekst ove dve ličnosti, potrebno je problem sagledati iz nekoliko aspekata, a prvo što treba da uočimo i što treba da vidimo, to je, dakle, mi ulazimo u 80. godine i da prosto pogledamo kakve su to 80. godine prošlog veka, dakle, u čitavom svetu i u samoj Jugoslaviji. 80. godine su zaista donela nešto novo, kao nekada 60. ja bih rekao još više, jer je tu krajem 80. došlo do raspada jednog velikog vojnog i političkog bloka. Donele su nešto novo kao što su recimo 20. donele, po tome su bile poznate. Dakle, 80. godine su i samim svojim početkom, dakle, prosto naglašavale, već se osjećalo da u čitavom svetu i u samoj Jugoslaviji će doći do nekih turbulencija. Ako vidimo u svetu i okrenemo se ka tadašnje dve supersile, možemo da zapazimo da je Amerika ušla u eru Ronalda Reagana, koji je izabran 80. godine, stupio na dužnost 81. pa do 89. godine je bio predsednik Amerike. I tu imamo jednu vrstu finalizacije jednog konflikta sa istočnim lagerom. Još uvek se tada ne zna da će istočni lager, odnosno zemlje okupljene oko Sovjetskog saveza, da će na neki način ubrzo, krajem 80-ih, već prestati da postoji ili početkom 90-ih, ali imamo jednu već oštriju konfrontaciju gde se politika koju je još definisao
Kenan 48. godine obuzdavanja Sovjetskog saveza, nekada se to radilo sa Rusijom, dakle, počela snažnije primenjivati i imamo, dakle, velike konfrontacije još u vreme Brežnjeva i posle Andropova i Černjenka sa Reganom. Ali imamo takođe 85. godine dolazak Gorbačova na vlast, gde počinje praktično popuštanje kroz reforme Gorbačova i perestrojku koja je krenula u Sovjetskom savezu. Imamo situaciju 88. godine, a tu se već videla jedna ogromna kriza u Sovjetskom savezu, kada je prvi put posle novog ekonomskog programa, koji je Lenin još promovisao 1922. godine, a to bi uprošćeno rečeno bilo podsticaj privatnog preduzetništva. Dakle, 1988. godine zbog krize u privredi Gorbačov pokreće, dakle, i podstiče privatno preduzetništvo. Kada se u Rusiji počinju, dakle, posle nekih 70 godina, otvarati privatne prodavnice, zanatlijske radnje i tako dalje. Dakle, ta kriza je već u Rusiji govorila da je jedan sistem glomazan, prosto iscrpio sam sebe iznutra i da je samo pitanje trenutka kada će on negde da prosto popusti pod tim pritiskom. Mnogi krive Gorbačova samo za to, ne ignorišući to, mogu da kažem da je on negde i sam sistem već bio zreo za tako nešto, tako da pitanje da je bio neko drugi da li bi mogao da ga sačuva. Dakle, to bi ukratko bilo što se tiče sveta, šta se dešavalo, uz još jednu dopunu, možemo reći da je to vreme najsnažnijeg procvata zapadne civilizacije, procvata, dakle, Amerike i Evropske unije, tada Evropske ekonomske zajednice, gde se ona pokazala baš u jednom materijalnom smislu, dakle, superiornija od istočnog lagera i da je kroz svetske međunarodne institucije i političke i ekonomske, prosto 80. pripremala teren sa kojim će ući u istočni lager i početi, dakle, i politički i ekonomski jednu snažnu penetraciju koja će rezultirati, dakle, potpunom kontrolom kakvu sada imamo istočnog lagera. Dakle, zapadni blok je pokazao se tu mnogo jači, organizovaniji i politički spremniji za jedne takve turbulencije. S druge strane imamo Jugoslaviju koja je praktično 80. ušla sa smrću Josipa Broza Tita koji je umro 4. maja 1980. godine i imamo jednu situaciju da je tokom nekih 15-20 godina, poslednjih 15-20 godina, negde od 60. godina Titovog života, dakle, od 60. godina 20. veka, imali smo postepeno rastakanje Jugoslavije uz jačanje autoriteta i kulta vođe. Dakle, imali smo dva potpuno divergentna procesa, različita. Kult vođe je jačao, ali ta država kojom je on vladao je na neki način postajala sve slabija. Rezultat toga najviše se video posle ustava iz 1974. godine i taj ustav je jako bitan, pre toga ustavni amandmani i sam ustav koji je otvorio neka pitanja koja će dovesti do krize 80. godina i odrediti politiku 80. godina. Dakle, 1974. godine je donet ustav po kome su, ukratko rečeno, ja nisam pravnik, neću ulaziti u detalje ustava, ali ono što se desilo je da su pokrajine konačno dobile ingerencije gotovo republika. One su dobile te ingerencije u praksi, dok de facto su i dobile, dok de jure su one bile u sastavu Srbije. Međutim, pokrajinski delegati su učestvovali na sednicama Saveza komunista Srbije, dok delegati iz centralne Srbije nisu mogli da učestvuju, niti je predsednik Saveza komunista Srbije i svi čelnici tadašnji, koji su svi bili naravno iz komunističke partije, dakle nisu mogli da idu u pokrajine. Pazite, recimo, 1975. godine je Tito bio na Kosovu
I prosto je to bila demonstracija neke vrste nezavisnosti te pokrajine, odnosno njene veze sa federacijom, a odvojenosti od Republike Srbije. I to je tadašnji jedan od čelnika srpskih komunista, Dragoslav Draža Marković, primetio i zabeležio u svom dnevniku. Nije to toliko bitno što je on to zabeležio, ali je bitno da je to otprilike bio jedan stav i srpskih komunista, koji su praktično listom gotovo bili protiv tog ustava. Zašto ovo govorim? Ovo je jako bitno, oni su pristali, gotovo svi, oni koji nisu pristali, zna se kako su došli, ali oni su gotovo svi pristali na taj ustav iz 1974. godine i odmah posle toga su počele kritike na taj ustav, jer je on negde stavljao Srbiju u jedan podređen položaj. Zašto? Ne samo zato što su pokrajine dobile ingerencije federalnih jedinica, nego zato što su na neki način vršile kontrolu preko pokrajinskih delegata, dakle u samoj Srbiji. Srpski komunisti se nisu pobunili jer je kult vođe bio ogroman. To nije smelo da se radi. Prosto, zna se kako je prošao Aleksandar Ranković, zna se kako su prošli neki koji su hteli da se pobune u toj jednoj konstelaciji snaga, gde opet kažem, kult vođe je bio izražen jako. Ja čak mogu da kažem i sledeće. Tito nije bio samo političar, on je bio i više od toga. On nije bio samo ni vođa, on je bio čak više od toga. Mogu čak da kažem da je Tito bio neka vrsta polubožanstva, naravno lažnog, ali znate, kada vi izgradite prenošenjem volje čitavog naroda na volju jednog čoveka, izgradite jedno takvo polubožanstvo, vi prosto ne možete tome da se suprotstavite. Vi ste posle imali čak i 80. godina, kad god neko predlaže nekakve inovacije, on se poziva na Tita. Zato što je Tito bio nešto neupitno, jedini brend te Jugoslavije. Dakle, zbog toga prosto srpski komunisti nisu ni smeli da se suprotstave Titu, mnogi nisu ni hteli, mnogi od njih su bili karijeristi, mnogi od njih u krajnjoj liniji mnogo toga im i nije smetalo, samo da se zadrže u političkom životu, jer su oni prosto bili i po profesiji političari. Znate, u komunističkoj partiji se odavno razvio prvo u bolševičkoj, onda i u jugoslovenskoj. Dakle, odavno se razvio jedan sistem suzbijanja frakcionaške borbe, gde se slušao samo diktat. I u jednoj takvoj gvozdenoj organizaciji, ako ne slušate diktat, očas posla vas nema. Ne mislim u nekom najgorem smislu nema, ali prosto ispadate iz kombinacije u političkom životu. I onda je bolje, tako su razmišljali, bolje je nekada ćutati i sve pretrpiti da bi se ostalo u igri. I upravo to je ono što je jako bitno. Dakle, komunisti koji su bili na čelu Srbije su počeli vrlo brzo da kritikuju ustavne promene. Jedan od njih je bio i najbitniji Dragoslav Draža Marković. On je u stvari najviše kritikovao ono što se desilo u ustavu 1974. godine. Ali ovde je jako bitno jednu stvar reći. Iako je i Dragoslav Draža Marković kritikovao, iako je i Petar Stambolić, ujak Ivana Stambolića, kritikovao, nije kritikovao Nikola Ljubičić i Miloš Minić, oni ništa nisu kritikovali. Dakle, iako je Petar Stambolić pomalo kritikovao, iako je Ivan Stambolić, koji je došao 1983. godine na čelo Saveza komunista Srbije, imao praktično od 1981. kada je uključen u politički život do 1986. godine konstantne pokušaje da negde se popravi ustav, da se izvrše revizija ustava, ako ništa drugo, socijalističke tada Republike Srbije. Dakle, iako je to sve bilo prisutno, moramo ovde istaći jednu stvar i napraviti malu digresiju, da bi shvatili mentalitet uopšte komunista i zašto to nije davalo nikakvog rezultata. I zašto možemo da kažemo nije imalo šanse da da nikakvog rezultata.
prvo možemo reći, dakle, da su oni u toj kritici se oslanjali na Savez komunista Jugoslavije, drugčije rečeno, na federalne organe. E sada, titoistička Jugoslavija je bila zasnovana na jednoj paradigmi koju nije ona izmislila, nego koja je trajala 200 godina praktično. Od početka, sad dolazim na ono pokušaja rešenja srpskog pitanja. Srpsko pitanje pokušava i počinje da se rešava kada? Vrlo jasno, 1804. srpskim ustancima, posle nekoliko stotina godina robovanja po Turcima, srpski ustanak pod Karađorđem je prvi pokušaj rešenja srpskog pitanja. Ono je konstantno imalo, dakle, svoje protivnike, pre svega zbog civilizacijsko-kulturoloških razlika i geopolitičkih. Konstantni protivnik jednog povoljnog po Srbe rešenja tog pitanja je bila Britanija. Dakle, prvo je favorizovano Otomansko-Osmanlinsko carstvo, a pazite, od 1878. godine, jako bitno, pošto Otomansko carstvo je bilo jako slabo, a da bi se opet sprečio upliv, ne prodor, nego samo upliv Rusije, od 1878. godine dopuštenjem da Austro-Ugarska anektira Bosnu i Hercegovinu, dakle, Britanija je zaigrala na Austro-Ugarsku. Smatrajući da Austro-Ugarska ta koja je moćnija, i jeste bila moćnija, da drži razdvojen srpski prostor, i to razdvojen tačno na Drini, da kontrolišući Bosnu i Hercegovinu, koja u svim istorijskim izvorima negde se percepira kao srpska, dakle, da drži pod okupacijom, i ona je nju anektirala 1908. godine, i da je, dakle, drži Srbiju pod kontrolom. Međutim, ono što je bilo jako nezgodno, bilo je mnogo Srba preko Drine i bilo je drugih jugoslovenskih naroda, naravno pre svega Hrvata i Slovenaca, kojima je Srbija mogla da bude u nekoj konstelaciji snaga i privlačna. Privlačna da bi oni negde se izvukli iz austrijskog ropstva. To je tako bivalo, dakle, do Prvog svetskog rata. Ovo govorim sada genezu prosto jednog stava do kojeg će doći i srpski komunisti. Dakle, to je bilo tako do Prvog svetskog rata, a posle Prvog svetskog rata je došlo do formiranja Jugoslavije u jednim zaista čudnim okolnostima. Mnogi spominju Londonski ugovor 1915. godine, da je negde Srbima davao formiranje samostalne Srbije. To nije uopšte tako jednostavno i moje lično mišljenje je da to nije bilo niskreno od strane Britanaca, jer su oni do 1917. čak do početka 1918. godine konstantno bili u kontaktu sa Austro-Ugarskom i želili su da sačuvaju Austro-Ugarsku monarhiju. Onog trenutka kada se odustalo od Austro-Ugarske, onda je dato zeleno svetlo za formiranje Jugoslavije. Jugoslavije u kojoj će biti, dakle, Srbi, Hrvati i Slovenci kao narod, i gde će opet, dakle, srpski faktor biti u manjini, relativnoj manjini, ali generalno, relativnoj većini, ali generalno u manjini, da bi se otvorili prostori i mehanizmi opet za nekakvu vrstu kontrole. Ali pazite, njima je srpski faktor, iskreno govoreći, zaista bio uvek čudan i nepredvidljiv. I nije tu bilo samo neke želje da se Srbi obuzdaju, da se, ne znam, kazne, da se... Njima je stvarno mnogo toga bilo nejasnog i šta hoće ti Srbi, i Srbi su bili rasuti na Balkanu i stvaranje jedne države u kojoj će svi Srbi biti unutra ili velika većina, to je jedna jako velika država i jako veliki prostor na jednoj vrlo bitnoj geopolitičkoj tačci da bi jedna imperija to dopustila da se ostvari. Tako da ajde malo i sa njihovog aspekta to da pogledamo i vidjet ćemo da na neki način ima negde osnova što su oni prosto to sprečavali. Dalje, život u Kraljevini Jugoslaviji govori upravo to, jer pazite, konstantno neprihvatanje države od strane pre svega Hrvata i stvaranje na kraju na britansku inicijativu i na britanski pritisak 39. banovine Hrvatske govori o tome da dezintegracija Jugoslavije je počela da se dešava i u Kraljevini. Jer, pazite, 1940. godine hrvatska reprezentacija igra zvaničnu utakmicu, fudbalska. I znate ko igra za Hrvatsku? Igra Vlatko Maček, koji je posle bio i selektor, igrao u Jugoslaviji i tako dalje. I to prosto nije ništa sporno. Na mnogim stvarima je Banovina Hrvatska praktično dobila ingerencije države.
Ovo hoću da kažem zbog još jednog razloga. Dakle, ti procesi dezintegracije nisu specifičnost i specifikum, dakle, Titove Jugoslavije. Oni su postojali od početka, od stvaranja same jugoslovenske države. Dakle, onda ulazimo u drugi svetski rat i ulazimo u 1944. godinu. 1941. znamo šta je bilo, ali 1944. godine dolazi do oslobađanja, jel? Kada su jedinice Crvene armije ušle i ustoličile srpske komuniste. Znate, ovo je sad jako bitan detalj. Ako se sećate pre nekih možda 15 godina, možda i 20, ne znam tačno, Stipe Mesić je rekao jednu zanimljivu rečenicu. Kaže ovako, Hrvati su dva puta pobedili u Drugom svetskom ratu. Prvi put 1941. kada je došao Hitler, ali on to ne veže za Hitlera. On kaže, tad smo dobili nezavisnu državu Hrvatsku kao naš hiljadugodišnji san. A drugi put su Hrvati pobedili 1945. kada je uspostavljena Socijalistička federativna republika Jugoslavije, jer oni su dobili praktično neku vrstu države, odnosno federalne jedinice u okviru zajedničke države. Ja se bojim u sav naravno kritički pristup prema ovom stavu, ja se bojim da tu ima pomalo istine, ali ako ćemo analogno tome, onda možemo reći na neki način da su možda Srbi, naravno ja ovo ne tvrdim, ovo uslovno kažem, možda Srbi čak dva puta izgubili rat u toku Drugog svetskog rata. 1941. kad je Hitler došao i 1944. možda kad je Ruska crvena armija upala. Naravno, ovo ne tvrdim, ovo može i sa druge strane potpuno da se gleda i kao dan oslobođenja, ali opet naglašavam, jako je kompleksno. Pazite, tada su upali Rusi, NKVD se zadržao 2,5 meseca i krenula je velika čistka, to treba spomenuti. Građanske klase u Srbiji. Ubijeno je nekoliko desetina hiljada ljudi, i to vodećih ljudi. Dakle, ubijeno je i onda je posle toga uspostavljena vlast. Naravno, bili su izbori, Narodni front je izašao na izbore, znamo koliko su bili regularni. Bilo kako bilo, ono što je bitno u celoj priči i ono što hoću da naglasim, zašto sam napravio ovaj uvod. Srpsko pitanje je počelo da se rešava, dakle, 1804. godine. Šta je u stvari srpsko pitanje? To je ono ključno. Šta to Srbi hoće da reše? Šta to Srbi hoće uopšte? Šta su želeli zadnjih 200 godina? Šta je to što je bilo bitno, pa da se na neki način imamo situaciju krajem 20. veka, čitav svet okrene protiv Srbije? To zaista nisu jednostavna pitanja, to zaista kogod razmišlja mora da se zapita zašto je to tako i mora da pomisli pa da ne postoji neka greška prosto u nama, odnosno u Srbima. Dakle, srpsko pitanje ne može se posmatrati bez duhovne vertikale. Dakle, srpsko pitanje je pitanje uvek bilo, pitanje slobode. Pitanje slobode, pazite, Adam i Eva su jeli sa drveta poznanja i bili su kažnjeni. S druge strane, možemo reći da su Srbi jeli, pokušali sa drveta života, a to je sloboda, pazite, zato se i kaže sloboda zlatna. I samo u tom kontekstu, kada se gleda srpsko pitanje, vi vidite da protiv te slobode je kroz razne ideologije, razne države tokom 200 godina, imali ste stalno isti stereotip, u koji su na kraju možda najdrastičnije upali srpski komunisti. Jer na čemu je zasnivana Brozova Jugoslavija i na čemu je zasnivan taj konstrukt evolutivne dezintegracije države, koja je negde zapečaćena Ustavom iz 1974. godine. Dakle, zasnivana je na srpskoj krivici i to je ta paradigma u kojoj su bili svi komunisti. Dakle, srpska krivica je bila i opravdanje da se negde dezintegriše evolutivno Jugoslavije, da se stvara što labaviji savez, da se formiraju ostale nacionalne države, a da se Srbija negde drži pod kontrolom. Malte ne onom istom kontrolom pod kojom je držala Austro-Ugarska 1878. godine pa do 1914. godine. Dakle, to je jedna paradigma, jedan obrazac, model, kako god hoćete, u kojem su funkcionisali srpski komunisti. I pazite, to je ta kob, to je ta
nevolja. I to je jedan model u kojem se srpsko pitanje, ne pitanje, nego srpsko viđenje, poboljšanje neke nekog položaja Srbije u okviru federacije nije moglo rešiti. Tu je suština cele priče. A zašto nije moglo da se reši? Pazite, evo, sad ulazimo u kraj 70-ih, početak 80-ih godina. Dakle, 81. godine izbiju demonstracije na Kosovu. Dakle, izbiju demonstracije na Kosovu gde većinski Albanci na Kosovu traže da Kosovo i Metohija postanu izvanično sedma republika Jugoslovenske federacije. To je na neki način dodatno pokrenulo pitanja, dakle, revizije Ustava. To je pokrenulo, dakle, negde iz nekog sna, iz letargije, prosto i srpsku vrhušku, i ona tu pokušava, dakle, na neki način da iznalazi rešenje. Međutim, Dragoslav Draža Marković, koji je važio u federalnim krugovima, kao što sam i rekao, važio je za jednog unitaristu, čoveka, pa ne baš veliko Srbina, naravno, ali za jednog unitaristu i čoveka koji je negde naglašavao stalno srpsko pitanje, srpski položaj i tako dalje. Gledajte, kako se funkcioniše u paradigmi krivice. On je tada, kao i svi ostali, kao i federativni organi, jer tada je uvedeno vanredno stanje na Kosovu, trajalo 7 dana i tako dalje, ali on je tada govorio, zašto drugovi nemaju poverenja u mene, kada sam ja i u vreme demonstracija na Kosovu 81. godine, demonstracija koje su tražile i republiku i otcepljenje, koje su bile separatističke, mislim, da tu nemamo dilema. Kada sam ja i tada najviše, kaže, opominjao i ukazivao na opasnosti od srpskog nacionalizma. E vidite, to je model, to je paradigma krivice. I u tom modelu su, dakle, svi funkcionisali praktično do pojave Slobodana Miloševića. Recimo šta je on uradio kad je došao na vlast. Dakle, vi kada funkcionišete u modelu krivice praroditeljskog greha, ono koji su učinili vaši očevi u nekoj građanskoj državi zbog velikosrpske hegemonije, vi se stalno dokazujete da vi to niste. Ali gledajte, na osnovu toga su mnogi pravili karijere, goneći velikosrbe i velikosrpske hegemoniste i građansku klasu i tako dalje, ali oni svog naroda i zbog svoje reputacije u tom narodu da popravite položaj svoje federalne jedinice, dođete u situaciju da vidite da džabe, koliko god da vi negde pokušavate da kažete da ste se očistili, da ste prošli katarzu, da to ne jenjava, prosto da iskupljenja nema u celoj toj priči. Da i dalje u sve, ne znam, pokrete koji dezintegrišu saveznu državu, i dalje se pojavljuje kao glavni motiv. Pa zamislite, nema većeg apsurda. 81. imate čiste, par excellence primer separatističkih demonstracija. I srpski komunisti pričaju o velikosrpskoj hegemoniji i opasnosti od srpskog nacionalizma. Mislim, pa to zaista mora čovjek da bude opterećen nečim kad imate prosto jasnu situaciju. Pokrajinsko rukovodstvo na osnovu, sada ne govorim, od Prizrenske lige 1878. godine, ima planove za stvaranje albanske države i tu ništa novo nije. Ali vi prosto morate u tom jednom modelu da kroz taj jedan način pokušavate preko saveznih organa da rešite pitanje. Znači, toliko komplikovano i toliko zapetljano da prosto nema izlaza iz te situacije. Prosto čitava situacija ne daje izlaz, ne daje nikakvu varijantu da se izađe iz svega toga. I sada prosto dolazimo do 80. godina u Srbiji, kada dolazi do promene rukovodstva koju su inicirali praktično svi stariji komunisti. Svi su bili negde za to da mlađe snage, mlađi kadrovi koji nisu učestvovali u ratu, da negde preuzmu u jednoj novonastaloj situaciji 80. godina, kada prosto negde imate jedno jako odvajanje, što je jako bitno, rukovodstva, dakle, vlasti i naroda. Taj kontakt je gotovo potpuno nestao. Omladina nema više
ne može da se kanališe energija u nešto kreativno. I otuda još pogotovo kada vidimo novi talas, pogotovo u muzici 80. godina koji dolazi sa zapada, dakle, taj novi talas negde omladina prihvata prosto nemogući da nađe neku duhovnu satisfakciju. Ona se ne nudi od strane države. Neke duhovne, kulturne sadržaje. Naravno, ona ide u neku vrstu podzemlja, naročito kroz muziku. Pazite, to je period kada se pojavljuje, naravno to je u najekstremnijim slučajima, kada se pojavljuje, dakle, prvi put i heroin u Beogradu, dakle, i počinjemo, ulazimo u neku eru da imamo sve više taj problem narkomanije. I pazite, što je još najbitnije i najzanimljivije, baš deca tih rukovodilaca, jednog velikog funkcionera, su dve ćerke umrle od droge. Dakle, tih funkcionera, deca, oni su sada elita. Oni sada kreiraju tu scenu alternativnu, gde omladina traži negde satisfakciju i neko zadovoljenje, jer država više ne nudi ništa. To je jedan okoštao sistem bio, koji nije imao više nikakvog kontakta sa narodom. I upravo, dakle, u toj situaciji vi imate, dakle, Ivana Stambolića koji počinje da napreduje i za sobom vuče Slobodana Miloševića, može tako da se kaže. Njih dvojica su obojica radili u Tehnogasu, posle je došao na čelo beogradskih komunista 82. godine još Ivan Stambolić, 83. je on preuzeo Savez komunista Srbije, a Milošević je 84. godine preuzeo, dakle, beogradsku komunističku organizaciju, dakle, postao prvi čovek beogradskih komunista. Ono što možemo reći, dakle, u tom periodu se vidi, počinje da se nazire i ličnost Miloševića, mada on, otprilike kao i većina srpskih komunista, govori o potrebi jačanja federalnih organa. On kao čovek koji se bavio i ekonomijom i kao čovek koji je radio u banci govori o potrebi povezivanja tržišta i tako dalje, što je u datom trenutku možda i najviše Slovencima odgovaralo, ali nije to toliko bitno. Dakle, Milošević se ne razlikuje u početku po stavovima ideološkim. Šta više, i Milošević je taj koji govori protiv srpskog nacionalizma. Dakle, uklapa se u jednu matricu i jedan model koji do tada vlada. Još jedna stvar je bitna za Miloševića. On se praktično do 87. kada odlazi na Kosovo, on se nešto i ne interesuje za pitanje Kosova. Čak po svedočanstvu Ivana Stambolića, koji mu govori da tamo postoje problemi, Milošević ga negde usmerava i kaže, pa nije nam to toliki problem, više nam je problem čitava Jugoslavija, bolje da se usmerimo na federalna pitanja. Dakle, Milošević ne pokazuje ni tu nekakvo interesovanje, dakle, za pitanje generalno pokrajina, u ovom slučaju je Kosovo, dakle, bilo to koje je urgentno, koje je bilo u permanentnoj krizi. No, ono što je zanimljivo za Miloševića, jako bitno za dalju karijeru, je jedan odlučan stav, mlad čovek koji je bio u inostranstvu, bio u Americi, čovek koji je govorio tečno engleski jezik, što je bila retkost tada, dakle, čovek koji je video sveta, čovek koji nije opterećen toliko ideologijom. Pazite, malo se nazire već tada jedan pragmata u njemu. On govori u ideološkim diskursom i on poštuje sve u svojim javnim nastupima ideološke dogme. Ali on počinje da skuplja jednu ekipu ljudi oko sebe, počinje da vrši uticaj na medije, što govori da je mnogo moderniji od ostalih. To je danas normalno, kad kažete političar, počinje da vrši uticaj na medije, počinje da kontaktira medije, da okuplja medije i tako dalje. Milošević to počinje da radi 84. i 5. godine i naročito mu pomaže, naravno, njegova žena Mirjana Marković, koja je radila na fakultetu i ona počinje da skuplja neke profesore sa fakulteta koji će negde postati jedan nukleos iz kojeg će se, dakle, sklopiti jedna intelektualna elita koja će u jednom trenutku dati podršku Miloševiću, ja bih rekao uslovnu podršku, ne dugoročno, ili brzo će se oni posle okrenuti protiv Miloševića. Dakle, to je negde 84. peta godina, po tome se razlikuje Milošević. Stambolić se pokazuje kao jedan čovek starog kova,
on jeste nov, jeste mlađi, ali u nekim starim stereotipima funkcioniše i kao da nema osjećaj za vreme. Upravo iz ovih poteza Miloševića se videlo da on prosto negde anticipira neke stvari. Verovatno ne jasno, ali mu je jasno da dolazi jedno novo doba gde on mora da se osigura, dakle, svojim kadrovima i raznim uticajem na razne institucije, da nije više dovoljno biti na čelu komunista i da si prosto bezbedan. Time kao da anticipirao buduće događaje. Dakle, 86. godine Milošević je na opet predlog Stambolića, kojem se protivio Draža Marković, ali Stambolić, Nikola Ljubičić i generalno čitavo rukovodstvo je stalo, i Petar Stambolić čak, je stalo iza Miloševića i on postaje sada predsednik Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije, što je već jedna ogromna pozicija. Predsednik predsedništva Srbije postaje Ivan Stambolić. Dakle, sada već imamo jednu situaciju gde su to dva čoveka koja su prva. Tu je, još uvek je naravno Stambolić taj prvi koji je patron Miloševiću, ali to će se uskoro promeniti i to jako brzo. Tu će se čak jedna vrsta i čuda desiti. Naime, šta se desilo? 86. godine na Kosovu je bio Ivan Stambolić koji je tada pokazivao jednu vrstu i zadovoljstva promenom kosovskog rukovodstva. Tu su došli na čelo posle Fadilja Hođe, došao Azem Vlasi i Kaćuša Jašari. I Stambolić je počeo da uspostavlja neku vrstu i kontakta sa tim rukovodstvom, mada se konkretno u ustavu i u negde pravnom smislu položaj nije menjao. 86. je bio na Kosovu Stambolić i zanimljiva jedna stvar, izuzetno zanimljiva. Srbi su se skupili, tu je bio i Azem Vlasi, tu je bilo kosovsko rukovodstvo i žalili su se, mi znamo na što su se žalili. Tamo je bilo zaista mnogo problema. Stambolić je održao govor, po meni jedan pošten govor, ali govor koji je pokazivao čoveka koji funkcioniše u starom modelu. On je Srbima kojih je bilo nekoliko hiljada ili nekoliko desetina hiljada, zavisi od procena, on je njima rekao da on ih sve razume, ali da prosto ne nasedaju na provokacije srpskih nacionalista. Znate, ljudi su bili tamo ugroženi, to je, mislim da gore im nije mogao reći. I tu se vidilo, to je bio trenutak kada je Stambolić mogao da dobije njihovu podršku, međutim, on pošto je funkcionisao, kao što kažem, u staroj paradigmi, on to prosto nije ni znao, nije ni osjećao, ali je pokušavao opet preko saveznih organa, preko Saveza komunista i federalnih organa, dakle, da izdejstvuje bolji položaj za te Srbe. Ne može se reći da nije pokušavao. S tim da je on govorio da su to malo i prenaduvani konflikti i tako dalje. U aprilu 87. godine, sad je ovo jako zanimljivo, Stambolić šalje Miloševića iz razloga što se Milošević ne interesuje mnogo za Kosovo i ne interesuje ga problem pokrajina. Šalje Miloševića da ode na Kosovo i da se prosto upozna sa situacijom kakva je tamo. U aprilu Milošević odlazi 87. godine i mnogi kažu, objašnjavajući na različite načine, da je to ključni trenutak. Zanimljivo, bila je pre 10-15 dana ova emisija iz dva dela, Osma sednica, gde je Azem Vlasi rekao da posle govora koje je Milošević održao u Kosovu polju, da mu Azem Vlasi rekao: Slobo, jesi ti svestan šta si pričao? Slobo je onako više izignorisao, čak nije mu bilo ni jasno šta je on to strašno pričao. Ali on je pozvan i trebao je da ode tamo da ustanovi problem u nekom starom modelu opet. Međutim, kada on to video, čak teško je racionalno odrediti šta se tu desilo. Kada je on to video, taj kontakt sa narodom, taj vapaj naroda, on je slušao celu noć, kao što se zna, žalbe tih Srba, i na kraju kada je održao govor, pazite, to je potpuno drugčija retorika bila.
Retorika je bila sledeća. Vi ste na svojim ognjištima, nemojte da idete sa svojih ognjišta, vi imate pravo da tu budete, vas ne sme niko da otera. Znate kakva je to razlika, ovo namerno napominjem, kakva je to razlika između onoga kad vam dođe neko i kaže, pored svih vaših muka, kaže nemojte da nasedate na provokacije srpskih nacionalista. Nisu ti ljudi više znali ni ko su nacionalisti, ni ko nisu, oni su zaista imali jednu muku. I Milošević je u tom trenutku njima nešto obećao, uz čuvenu onu rečenicu, jel, koja je na neki način drugčije interpretirana, niko ne sme da vas bije i tako dalje. Ali sve u tom kontekstu. Dakle, Milošević je optuživan posle da nije rešavao probleme između Srba i Albanca, nego da se direktno stavio na stranu Srba. Procenjujući da su Srbi ugroženi, on se zaista jeste stavio na stranu Srba, u smislu da će on dati sve od sebe da ih zaštiti. Zanimljivo, od aprila, dakle, do septembra, samo 5 meseci je prošlo do 8. sednice, svi su svedočili da se Milošević potpuno promenio. Ne samo Stambolić, nego svi iz okruženja Miloševićevog su rekli da to nije više bio taj čovek. Kao da je došlo do neke inicijacije. Taj kontakt sa narodom, pazite, čovek koji uopšte ga to nije zanimalo, maltene, njega je najmanje zanimalo kosovski problem, problem pokrajina i tako dalje. Taj kontakt sa narodom, dakle, taj jedan direktan sudar i razmena energije, prosto da bi se ovo objasnilo, gotovo da se mora otići u metafiziku. Kao da je u tom trenutku Milošević već sam doživeo sebe kao onoga koji ako bude to rešavao, a nešto ga je ponelo, neka energija, da krene u rešavanje toga, dakle, kao da je doživeo već sam sebe kao vođu. I mi imamo narednih par godina, pogotovo naredne 2-3 godine, kao da su se prepoznali, kao da je neka hemija proradila. Ja sad pričam kao da pričam o odnosu muškarca i devojke. Kao da je neka hemija proradila između Miloševića i naroda, kao da je jedan pakt spojen, kao da je to bila, ne znam ni ja prosto kako da objasnim. Dakle, uglavnom, suština cele priče, da, ono što je usledilo posle toga govori da Miloševićeva paradigma počinje da se razlikuje. Počinje da se razlikuje od svih prethodnika. Milošević prvo, ako ćete zapaziti, a ima vas ovde koji poznajete taj period, on više ne govori o srpskoj krivici. On čak vidi se da nije opterećen s tim. On čak nije ni sa čim više opterećen. On počinje da sprovodi svoju politiku beskrupulozno. Sklanja sve ispred sebe. Prvo sklanja svog mentora. 8. sednica je praktično preko Dragiše Buce Pavlovića u stvari zadala konačni udarac Ivanu Stamboliću. To je u stvari i suština 8. sednice. Buca Pavlović je negde kolateralna šteta u celoj priči. Ali zbog tog kontakta sa medijama, kada je Aziz Keljmendi ubio 4 vojnika u Parećinskoj kasarni, dakle, i kada su mediji počeli, koji su već bili na neki način ne pod kontrolom, ali pod uticajem Miloševića, kada su počeli u jednom duhu srpskom, koji je proglašavan za nacionalistički, možda je tu bilo ishitrenih i predimenzioniranih izjava i tako dalje, dakle, kada su ti mediji počeli jednu prosto hajku na sve one koji dezintegrišu Jugoslaviju, pre svega Albance, kao što znamo, Dragiša Buca Pavlović je istočao na sednici, pošto on bio predvodnik beogradskih komunista, istočao na sednici, gde je on to osudio. Takav jedan medijski pristup. I gledajte sad šta je on rekao. On je rekao, problemi Kosova mogu da se rešavaju u federalnim organima i u Savezu komunista Jugoslavije. Milošević je s tim kao da je raskrstio. Naravno, on nije u nekom manifestacionom smislu raskrstio s tim, ali on je iznutra u sebi raskrstio sa tim. Rezultat toga je bilo, dakle, 8. sednica, gde je Milošević prvi put od Tita, prvi put je na jednu sednicu bilo kojeg saveza komunista stavljen na dnevni red jedan čovek i ispitivanje njegove odgovornosti. Dragiša Pavlović je smenjen,
krajem decembra, odnosno u decembru, krajem 87. godine, kao neminovni rezultat toga dao je ostavku na mesto predsednika predsedništva Ivan Stambolić. Dakle, to je bio kraj karijere Ivana Stambolića. Mogu da kažem da je pogotovo osma sednica, da je Milošević u političkom smislu maestralno odigrao, ali ta maestralnost u političkom smislu podrazumeva jednu beskrupuloznost, jedan potpuno tehnokratski odnos, bez ikakve empatije prema prijatelju koji ga je gurao 5, 6, 7 godina. Dakle, prosto svi su bili figure da bi ostvario svoj cilj, Milošević je sve prosto podredio njemu. Ništa nije moglo da ga spreči. Dakle, tu su dve različite odgovornosti. Kao čovek možemo i da kažemo da nije najpovoljnije za njega, ali kao političar, opet političar se procenjuje po tome šta će posle da uradi. Dakle, posle toga Milošević kreće u jedno prestruktuiranje partije. Jer pazite, sad dolazimo do jedne druge stvari. Milošević jeste na neki način promenio paradigmu, promenio obrazac. To se videlo kroz rešavanje prvo 88. godine, kroz demonstracije, rešavanje, pritisak na pokrajinsko rukovodstvo u Vojvodini, koje je podnelo ostavku, dakle, pa onda kroz pritisak na rukovodstvo u Crnoj Gori i na kraju Kosovu, što je sve rezultiralo, dakle, 89. godine u martu, donošenjem ustavnih amandmana i praktično donošenjem novog ustava Srbije, gde su pokrajine izgubile atribute federalnih jedinica. Dakle, ono što su u jednoj staroj paradigmi srpski komunisti pokušavali da ostvare, nisu ostvarili. Milošević jeste ostvario. Ali, ima jedna druga stvar, jako zanimljiva i jako bitna kada je u pitanju Milošević. Dobivši tu energiju, ja ne znam često kako da objasnim, mnogi se prosto pitaju šta se tada desilo, mi možemo da se složimo sa Dragišom Pavlovićem koji je rekao olako obećana brzina. Milošević se nije osvrtao više ni na šta, a sa tom energijom se uputio u obnovu komunističke partije. Pazite, Milošević je uspeo da sačuva u periodu turbulencija i neminovnog dolaska višestranačkog sistema, uspeo da sačuva monolitnu komunističku partiju koja se transformisala 1990. u socijalističku partiju. Dakle, on je sa starim kadrovima, naravno posle idejno-političkih diferencijacija, kako su tada govorili, jer kadrovi sa osme sednice su čišćeni, i to nije prvi put da se dešavalo u istoriji komunističke Jugoslavije, ali svi ti kadrovi koji su bili sa Miloševićem su bili stari komunisti, provereni, koji su u periodu kada su sve republike ulazile u stranačke izbore, ulazile u višestranačje, videle da Milošević takav kakav je čuva njihove privilegije. I upravo zbog toga velika većina srpskih komunista je krenula za Miloševićem. Kažem, to su odavno bili ljudi koji praktično nikakvu ideologiju više nisu imali, sem da ostanu na vlasti. Velika većina je bilo takvih, tako da su bili spremni da prihvate sve, čak i ono što im je bilo nerazumljivo. Ono što je još jako bitno kod Miloševića, koliko god da je promenio paradigmu u srpskom političkom životu, on je pokušao da promeni tu paradigmu i u jugoslovenskom političkom životu, dakle, i otud, sad ćemo vidjeti zašto. Jedni kažu on je hteo da sačuva Jugoslaviju, jedni kažu on je rasturao Jugoslaviju. On je pokušao da kontrolom Srbije, pa čak i Crne Gore, kasnije i čitavog srpskog etničkog prostora, da na tim osnovama gradi Jugoslaviju. Jugoslavija nikada na tim osnovama nije postojala. Jugoslavija titoistička je postojala na osnovi srpske krivice, a on je pokušao da izgradi na srpskoj ravnopravnosti, pa čak zbog
brojnosti Srba na jednoj vrsti jednog snažnog uticaja, ne bih baš rekao na dominacije, ali na osnovi jednog snažnog uticaja srpskog faktora u okviru te Jugoslavije. To nikada nije moglo i nikada nije tako postojala Jugoslavija, plus svi svetski faktori od stvaranja avnojevskih granica pa do Ustava 74. godine, dakle, išao je evolutivno rastakanje te države, gde bi se to negde završilo 90-ih, možda da nije bilo Miloševića, sa nekim savezom suverenih država, gde bi bile neke ekonomske veze i neke možda druge sitnije veze, ali svaka država već učvrstila svoju suverenost koju je dobila de facto, ali nije još de jure Ustavom iz 74. godine. Dakle, taj model Miloševićevog očuvanja Jugoslavije istovremeno od strane svih ostalih viđen bio kao rasturanje Jugoslavije, odnosno rasturanje i onemogućavanje jednog evolutivnog procesa deetatizacije, kako su govorili komunisti, odumiranja države, gde su republike same postojale države i zajedno se po dobrovoljnoj osnovi, tako je bilo zamišljeno, udruživale u jednu federaciju. To je zaista Milošević, bez obzira što je govorio o federativnoj Jugoslaviji, negde pokušao da promeni. I tu se vidi sva kob i sva nelogičnost tog njegovog pokušaja. Ima još jedna stvar kod Miloševića, što je jako bitno. Dobijajući taj neki impuls, neke energije pri sudaru sa narodom, on je vladao uz pomoć naroda. On je jedini, ajde da kažemo, komunista koji je vladao uz podršku naroda. To se pokazalo i na prvim višestranačkim i kasnije višestranačkim izborima. Pazite, 2000. godine ja nisam pristalica da bi njega bilo ko pobedio. 2000. godine su morali da istaknu kandidata ozbiljnog da bi ga pobedio. Dakle, on je vladao ipak uz podršku naroda. Tu energiju je kasnije počeo da, prvo što je koristio na neki način, po mom mišljenju, naravno, pogrešno zarad očuvanja Jugoslavije, drugo, u tu paradigmu, obrazac, model ili kalup, je sipana opet komunistička suština. Biblijskim rečnikom rečeno, dakle, u stare mehove je novo vino sipano. Dakle, to nije promenjeno kod Miloševića. Znate zašto? Ovo je jako bitno. Ovo je jako bitno zato što ozbiljne teme, kao što su Kosovski zavet, kao što je ono nešto duhovno, srpsko, kako se rešavalo srpsko pitanje, svetosavlje, kosovska žrtva i tako dalje, je neselektivno upotrebljavano. Neselektivno se operisalo sa tim zarad, pogotovo u drugoj polovini 90-ih, zarad očuvanja vlasti jednog sistema i jednog čoveka. To je izazvalo jednu veliku štetu na nacionalnoj osnovi, u duhovnom smislu, izazvalo jednu veliku štetu. Jer ako vi nešto što je dugo potiskivano iznesete na jedan pogrešan način, a to narod koji ne zna, pazite, nije ni narod mnogo znao, mnogo je bio obezduhovljen, religija je bila opijum za narod i tako dalje, dakle, to narod kad usvoji, to je gore nego da ništa nije usvojio. Često je gore. Dakle, mi smo imali što se tiče tog jednog centralnog nerva razumevanja srpske istorije, imali smo dve stvari. S jedne strane, Stambolić i ekipa stare paradigme komunista, koji su na srpskoj krivici zasnivali i pokušavali da ostvare neku dobrobit za Srbiju, su negirali to sve. Milošević je to sve prihvatio, ali se suštinski nije promenio. On se promenio s polja, promenio je jedan model uređenja države, ali suštinski duboko nije doživeo katarzu. I to se videlo najviše 89. godine, kada dolazi na Gazimestan, 600 godina kosovske bitke, glavno je što bi jedan srpski državnik, on bi prvo tu bio sa patrijarhom. Međutim, tu se videla sva i nabusitost i sva neko i nerazumevanje prosto tog problema u jednom duhovnom i istorijskom ključu.
Upravo tu je Milošević negde i tokom 90-ih se to pokazalo da je njegova vladavina u tom nekom smislu napravila jednu veliku pometnju, jer upravo zbog te zloupotrebe je i mogla da se zasnuje kritika čitave te srpske duhovne paradigme koja je bila na snazi od 2000. godine i koja je sada često na snazi i koja nikada nije nešto popularna, ali ona nije agresivna. Ona nije prosto agresivna. Ona se vezala uz Veliku Srbiju. Naravno, bilo je tu mnogo propagande sa strane koja je htela da napravi jedan takav obrazac da bi opet optužila Srbiju, da ne bi Srbija izašla iz tog greha, a taj greh je zato što su Srbi stvorili Jugoslaviju, zato što je Srbija rasturila Jugoslaviju, sve je prosto Srbija kriva. Tako da, na neki način, nije ni Milošević mogao potpuno da izađe iz toga. Ako hladne glave i smireni pristupimo ovakvim pričama, mislim da se može doći do nekakvog ne rešenja, ali razumevanja jedne i druge strane. I mislim da je to negde i smisao ovih tribina i uopšte nekakvih javnih rasprava koje treba da negde doprinesu tome. Pravo na život ima svaka politička opcija u jednom, ne bih rekao demokratskom, nego u jednom otvorenom društvu, u jednom razumnom ljudskom društvu. Pravo na život ima svakakva i svaka politička opcija. Ovo su dve opcije koje su negde paradigmatične, one su česte, možemo okarakterisati Stambolićevu opciju kao otvoreniju, više kosmopolitsku, a Miloševiću više kao nacionalnu, mada ne zaboravimo, ipak su oni iz istog šinjela izašli, ipak su oni jedan i drugi bili komunista, s tim da, kao što sam rekao, Milošević jeste u jednom trenutku promenio paradigmu, i mislim da i ovakve rasprave i ovakve diskusije treba da idu u pravcu, dakle, boljeg razumevanja i učenja na greškama, jer istorija to i jeste magistra vitest, učiteljica života, a negde važi neko pravilo kod istoričara nepisano, da kad prođe 30 godina od nekog događaja, da on već postaje negde istorijski, da nije više dnevno politički, jel? Od 8. sedmice je prošlo 30 godina i otud i ova tribina i otud ova tema koju sam ja večeras izložio. Ne znam koliko sam bio jasan, unapred sam rekao na početku da neke stvari možda i subjektivno, mogu biti subjektivne, ali svakako sam se držao osnovnih faktografskih činjenica koje su bile spominjane i što se tiče svetske politike, i što se tiče Jugoslavije, i što se tiče, dakle, Slobodana Miloševića i Ivana Stambolića. Mislim da bi bilo dobro da imamo suprotstavljene strane, ali da modeli u budućnosti suprotstavljenih strana imaju drugčije mehanizme rešavanja. Namjerno nisam teo da pričam o onim bolnim trenucima, sukobima koji su posle bili, uz konstataciju da je zaista ko je kriv više, ko je manje, da ne ulazimo, tragična sudbina zadesila jednoga i drugoga. No, ima i ona druga. Mnogi kažu, ozbiljni ljudi, da svaki čovek ozbiljan ima tragičnu sudbinu, svaki čovek bitan ima negde tragičnu sudbinu, tako da to i čitava srpska istorija pokazuje. Hvala vam na razumevanju, a sada bi, ako ima neko da pita nešto, rad sam da podelim razmišljanje.